I pozdrav svima i dobro došli u novi video. U današnjem videu vam pričamo o situaciji koja se trenutno dešava. Dakle, proći ćemo malo kroz Fed Minutes. To je u suštini neki njihov razgovor, šta misle šta će desiti sljedećeg mjeseca. Možemo tako da gledamo na to. Malo ćemo proći kroz to, kroz neke vesti i zašto mislim da na dolazeći period neće potencijalno biti dobar ni za kripto, a kamoli za ostatak ekonomije. Tako da, mislim, kripto uvek može da iznenadi, ali za ostatak ekonomije sigurno ide show negativan. Za kripto može biti iznenađenja, ali ne deluje sjajno. Tako da, hajmo da krenemo. Koliko je tržište, jednostavno ne zna šta hoće, a ja mislim da najbolje govori ovo ovdje trenutak. Dakle, mi smo juče u 6 sati po našem vremenu se je dešavao taj izveštaj, odnosno izlazio je u javnost i pogledajte vi o, znači gore dole, u istom trenutku, bukvalno u prvih nekoliko minuta se dešava ovo na čartu. Dakle, totalno pratimo šta radi Fed, barem trenutno, barem kratkoročno, i vidite odmah ovaj pump i dump i tako dalje. I tehnički, na kraju dana, suštinski, ništa posebno se nije desilo, osim što su ovdje verovatno izlupali neke shortere i longere, tako da, ako ništa, barem je bilo likvidacija nekih. E sada, ako gledamo o čemu su pričali, suština je da jedan deo bih hteo da spuste na 0,5, podizanje ponovno kamate, a drugi bi da ostave na 0,75. Ja mislim da će i dalje Fed biti agresivan i da će ići na 0,75. Zato što inflacija je u prošlom mjesecu bila nešto niža, ali to je samo isključivo zbog razloga zato što je pala cena goriva. I jedino to je povuklo dole. Ako pogledamo sada rast cena, hrana i dalje skače, sve ostalo skače, tako da suštinski ništa dobro se nije desilo, ali jednostavno gorivo je malo to spustilo, tako da tehnički ništa nismo dobili, nije ovo bio vrhunac, i neće to tako lako, gotovo, sad se okrenulo, idemo nazad. Jako, jako teško, slede nam stvarno zima i show i situacija u Kini, o kojoj ćemo također pričati u ovom klipu. Tako da, šta mislim da će biti? 14. sljedećeg mjeseca imamo novi CPI data, dakle dobit ćemo nove podatke o inflaciji. Ti podaci će vjerojatno biti vrlo slični kao za prošli mjesec. Svakako, 7 dana nakon toga dobit ćemo odluku koliko se ponovo podižu ove kamatne stope. Tako da, to su događaji koji će vjerojatno opet ličiti na nešto ovako. Ako bude pozitivan izveštaj, idemo gore, ako bude negativan, idemo dole. Klasika, dakle, ne može što posebno da se traduje oko toga. Idemo dalje. Još jedna vest koja je izašla prethodne nedelje je ova situacija ovde. Dakle, avgust 16. dobili smo potvrdu, odnosno Celsius je tražio prvenstveno da od svog mining biznisa, dakle da može da prodaje te bitcoine kako bi vraćali pare i tako dalje i tako dalje. Tako da, to je očigledno jedan način kako će oni vraćati novac. E sada, to je verovatno opet loša vest za market, jer će oni morati stalno da dampuju kako bi jednostavno vratili novac. Tako da, to je jedna loša stvar. Što se tiče konkretno kripta, što se tiče ostatka, imamo situaciju u Kini, imamo, evo, u Evropi isto tako šta se dešava, koliko su velike inflacije. Imali smo u Velikoj Britaniji dvocifrenu inflaciju, dakle, to je sve užasno, užasno loše svugde. A ovaj klovn kao nešto radi, gleda, kome daješ tu hemijsku, poše. Katastrofa. Ovo je nešto drugo, Bill Gates ponovo luduje. O ovome ćemo također razgovarati, vrlo interesantna dinamika ljudskog mozga. Tako da, hajmo prvo da krenemo od Kine. Kina je ogromna, jedna od najvećih ekonomija, sve druge ekonomije zavise od nje, ona zavisi od drugih ekonomija, tamo se sve proizvodi, moraju da proizvedu tamo da bi im bilo jeftinije da prodaju, znači Zapad mora da ima gde će da proizvodi, Kina proizvodi, ali mora ima gde će da proda, tako da su oni ovako povezani i svaki sukob između ove dve sile jednostavno nije dobar ni za jednu, ni za drugu silu i zato se ovako sada igraju, ne smiju ništa konkretno, što je i bolje. E sada, problem velike kineske ekonomije je što je ogroman procenat ljudi u nekretninama. Znači, tamo je kultura takva da
bukvalno za života je cilj da kupiš neku nekretninu. Kada ulaziš u brak, moraš da uneseš neku nekretninu. To je tradicija. I pored toga, to je uvek bio način za investiranje. O čemu se radi? Znači, vi kada kupite tamo neki stan, vi znate da će on da vredi više. I mnogi ljudi su kupovali stanove u izgradnji, bukvalno je nastala neka ponzi šema i kupiš stan u izgradnji jer znaš da će da vredi više kad se završi i on stvarno tako vredi više i to se stalno tako vrti, a ovi investitori peru pare tako od novih para, grade novo, pa onda kad nestanu, kad nemaju pare, sačekaju nešto novo da im uđe, pa opet obrću pare, tako da od ljudi koriste pare za izgradnju, čak i kad su minus opet ima stalo novih koji će da pokrivaju i to će da teče. Sve dok nestane ulazak novih, kao i u ponzi šemama. Dakle, desilo se to da ne samo Evergrande koje je najveći tamo bio je prso, dosta toga sad Kina, pošto je sve to jednopartijski sistem, može da radi suštinski šta hoće, pokušavaju svašta da naprave i da urade i tako dalje, da spasu tu situaciju, ali nije samo to problem, nisu samo problem nekretnine, a problem su sada banke koje su depozite klijenata ulagali u sve i svašta, sada te pare nemaju, bilo je protesta, bilo je svega i jako, jako veliki problem je trenutno tamo, jer pazite, morate da razumete kada vam je cela ekonomija bazirana na nekretninama, a te nekretnine sada gube vrednost. To je neverovatno loša situacija. Dakle, sve što si znao, sve što je sigurno bilo zadnjih 50 godina, 100 godina, više nije. Nemaš da staviš pare, ništa ti nije sigurno, pazi, ne možeš da staviš par u banku, jer evo, banke ne vraćaju depozite. Drugo, ne možeš da staviš u nekretnine jer ne vrede više, čak i gube na vrednosti. Imate ghost towns i tako dalje, puno neuseljenih, na primer, stanova i tako dalje. Tako da ostavit ću vam ovaj thread, Stefan Graham je to lepo objasnio, mada ima puno klipova na YouTube-u, pa pogledajte detaljnije. Ovo je takođe interesantno, koliko košta više struja o Italijanu, tako da verovatno je čovek sada, ono, realno, trošio više, nemoguće da je struja skočila za 7-8 puta, ali svakako ogromna je razlika u ceni električne energije. Takođe, ogromna inflacija u Evropi i to je nešto što ne može da se izbegne. E sad, želim da pričamo o ovoj ovde stvari. Independent stakers must commit to sacrificing USDC tether to protect Ethereum neutrality. Dakle, postoji jedna kripto zabluda, mislim, ljudi onako malo su iracionalni. Hteli bi da kripto bude decentralizovan, da bude slobodan, da skače, da veliki ulažu, a da ne traže kontrolu. Ja vam od 2016-17. Pričam da će veliki ući tek onda kad vide svoj ugao i kad vide način kontrole. Rekao sam da je za Bitcoin način kontrole tako što će imati velike količine Bitcoina i tako što će postojati neka regulativa. Što se tiče ETH i drugih ovih altcoina, to će se raditi, pogotovo ETH je vredan, tako što će se kupovati delovi ekosistema. Naprimer, država apsolutno može da kontroliše USDC, pokazali su da već mogu da blacklistuju adrese, da mogu da vam zamrznu sredstva, to je njima super. I to je nešto što treba očekivati. Ne možete očekivati da će neko ubacivati neku uticajan milijardi i milijarde u nešto, a da nema nikakvu kontrolu. To je, da ste vi milijarder, ne biste to radili sigurno na taj način, nego pustiš ovamo, tražiš ovakvu regulativu za ovo, tražiš ovamo ovo, dobiješ tu i tamo i poenta priče je da ljudi vole kada sve skaču, vole kada čitaju da veliki ulaze, ali onda ne odgovara kada veliki traže kontrolu. Nažalost, realnost je da se nađemo negde između. Svakako ko želi može potpuno da izbegne bilo kakve kontrole, možda koristi Monero, možda koristi razne alate za privatnost, osim Tornado Cash-a i tako dalje i tako dalje. Tako da u kriptu ćemo uvek moći da se snađemo, ali verovatno ovi veliki najpoznatiji će biti pod velikom prismotrom, jer neće sigurno Mastercard da koristi ETH ako ne mogu nikakvu kontrolu da nemaju nad tim.
osim što je dobro, zašto sada recimo veliki žele da koriste ETH, a neće recimo Solanu koja je to brže jeftinija? Zato što ETH opet u dovoljnoj meri decentralizovan da ne može niko pojedinačno da uradi ništa. Ali opet, vi ako kupite MetaMask ili tako nešto što svi koriste, opet imate deo kontrole. Vi možete da radite sa tim sve i svašta, međutim opet niste preuzeli ETH, ETH nije MetaMask. Tako da, to je fora, vrlo lepo, suptilno se to radi, ne radi se na tome da sad ću ja da kupim sve ETH developer, ETH je moj, jer onda postoji, ima više velikih igrača, nijedan igrač ne želi da zavisi od drugog, tako da ta neka decentralizacija je apsolutno potrebna, zato se ETH koristi, zato što je ima, međutim, delove ekosistema će kupovati drugi veliki igrači, to treba da nam bude jasno i veliki igrači, pogotovo države i korporacije, će se boriti protiv decentralizovanih stablecoina na svaki mogući način, jer prvo cilj je napraviti CBDC, dakle cilj je da banke naprave svoju centralnu valutu koju onda potpuno mogu da te prate kad si kupio žvake, znaju, kad ti smrdi iz usta, znaju. To je neki normalni, logični cilj. Nama je cilj da znamo da plivamo u tome i ako bude bilo potrebe da se borimo protiv toga. Tako da, to vam je to što se tiče ovog videa. Kažem, brojke za jesen, zimu uopšte ne izgledaju dobro. Kažem da će verovatno situacija biti sa kriptom dosta neizvesna, jer imate ovaj ETH merge, to može donekle da napumpa. Vi ste videli ovu sada pumpu, para ima, pare jedva čekaju, znači generalno kripto jedva čeka da eksplodira, ali to da li će biti tako lako, vidjet ćemo. Videli ste da smo imali fin oporavak, a nikad više stablecoina u sistemu, dakle pumpa možda dođe ovako brzo. Što smo i relativno ovde i videli, dakle imamo tri puta veći top, imamo i ovde nešto više dno svaki put, tako da za sada ovaj kanal deluje ok, međutim mnogi ga crtaju kao ovaj triple top, pa se očekuje da idemo na dole, vidjet ćemo već, kažem, pitanje je koliko sada TA ima neku funkcionalnost. Tako da hvala što ste gledali ovaj klip, ako vam se dopao ostavite like, vi komentarišite dole, pazite se od skemera, šta da kažem, svaki dan ulazim po 2-3 puta čistim, brišem komentare, jednostavno nenormalno je, YouTube je retardiran i ne zna to da popravi. Tako da hvala što ste gledali, vidimo se u sledećem klipu.